sledeći. Ja sam. Sedi da nisi ti, ja sam. Kako ti pre, ja sam bre. Dobro. Može prekoj. Dobar dan. Knjižice. Ja mogu da vas pitam nešto tamo? Čekaj, deda, ti ćeš posle, čekaj. Čekaj, knjižice. Ja sam kod doktora Perić! Čekaj, deda, molim. Nije overena. Kako? Nije ti overena knjižica, ajde, sledeći! Ja sam sledeći! Čekaj, deda! Šta, nije overeno? Niko ko je prvi put došao, nije imao overenu knjižicu. Znači, nemoj da me sedaš, vidi, molim te, znači, 100% je overena. Pa dobro, kad ti je overena, što mi odmah ne kažeš da je overena, nego mi samo praviš posao bez posla i ne, šta ti treba? Pregled kod doktora Perića. Ja sam kod njega. Čekaj malo, čekaj. Pregled kod doktora Perića, ako može, on. Pa može, ali ja ne mogu. Sljedeći. Ja sam. Čekaj. Što ne može? Pa mi sistem. Šta ti problem? Sistem mi, pa i mora da čekaš da mi se digne, da bi došao. Sljedeći. I šta ja što radim? Čekaš da mi se digne. Ajde, skloni se. Ajde, to vam, bre. Ajde, sljedeći. Ja sam. Dobro. Kod doktora Perića! Knjižicu. Da bre? Knjižicu mi daj, deda. Evo! Nešto jednu knjižicu, deda. Zdravstvenu knjižicu. Čekaj. Kažem da ste bili zaista fantastični. Hvala. Drago mi je što sam prisustvovao vašoj predstavi.